Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, ova emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centra, a ja imam čast da mi je prvi put u goste došao advokat Aleksandar Veselinović. Pomaže Bog, gospodine Veselinović. Bog vam pomogao, dobar dan. Gospodine Veselinoviću, hteo bih odmah da vam postavim jedno pitanje, jer ja sam osetio donekle taj problem sa zakonom, odnosno da u našoj zemlji po izgledu zakon nije jednak za sve, kako bi trebalo, kako glasi u Ustavu. Na primjer, evo daću vam jedan drastični primjera. Jedan je Maja Jakišić, uzbunjivač u Kruševcu, koja je otkrila onu veliku hacijendu marihuane i prva je javila to preko Srbin Info i to kao deo novinarskog istraživačkog rada. I tada je mesec dana zbog te izjave, kao posledice te izjave, bile i u pritvoru, snosila je posledicu, a sve se pokazalo da je tačno. Znači, ništa nije slagano. I sad, zbog njenih stavova i izjava, postoji opasnost da završe zatvor. S druge strane, imamo Gorana Vesića, čovjeka, funkcionera, koga naše tužilaštvo pokrenulo je postupak da je mogući krivac za slučaj nastrešnice i dosudilo mu je kućni pritvor. Na kraju i sud u stvari je vratio sve to i rekao da mora kućni pritvor. A ispalo je da Goran Vesić niko ne zna gde. Niti je u kućnom pritvoru, niti da li je u Srbiji, da li je ovo. Pa kako komentarišete ta dva slučaja i kako je moguće tolika razlika da bude, da imamo ministra koji je optužen za neko teško krivično delo i drugo strana, devojka radi svoj posao i sve ostalo i snosi tako posledice. Da, napravili ste dobro poređeni jako dve krajnosti, jedne stvari koja bi trebala da bude jednaka za sve, a to su zakon, ustav, zakon i uopšte zakon i primjena zakona i propisa da budu jednaki za sve. Kroz ovo poređenje koje ste istakli vidi se sav veliki problem u našem pravosuđu, u nejednakosti, u korupciji, u povlašćenima i u tome da ono što je nekome dozvoljeno, drugome nikako nije. Ovako jedan optužba za teško krivično delo koje se tereti Goran Vesić, a koji ste naveli da ne znamo gde je, da li je uopšte dostupan organima pravde i gonjenja i pravosuđa, jer je on bivši ministar, jer je on član ove vladajuće grupe i klike i tako dalje, dok jedna mlada, hrabra žena, uzbunjivačica iz Kruševca, Maja Jakišić, trpi neverovatnu odmazdu i progon od strane iste te države Srbije i njenih pravosudnih organa zbog javno izgovorene reči koje u potpunosti nije dokazano da nisu istinite, već naprotiv da su istinite, da gađa pravo u centar korupcije i sprege mafije i države, to jest pravosuđa, gde su nažalost uključeni svi elementi državne sile, prinude sile i pravosuđa koji bi morali da rade po zakonu, a to su policija, tužilaštvo i sudstvo. Maji, nažalost, preti i doneta je pravnosnažna izvršna presuda da ide u zatvor u trajanju od 5 meseci za krivično delo koje nije ni učinila, niti je dokazano da je učinila, ali naravno presuđeno voljom pravosudnih vlasti, kruševačkih sudova i osnovnog suda i višeg da je učinila krivično delo. Naime, o čemu se tu radilo? Maja Jakišić, ona je imala meru bezbednosti, izrečenu zabranu komunikacije i približavanja oštećenom, to je jednom javnom tužiocu, glavnom javnom tužiocu u Kruševcu, da je u jednoj emisiji navodila neke navode dok još nije ni bila pravnosnažno izrečena ta presuda o početku trajanja te mere bezbednosti. A zakon kaže da ta mera bezbednosti se primenjuje tek i važi od pravnosnažnosti. Znači, ona nije bila pravosnažna, vrlo je sporno i nije uopšte dokazano i reči koje je govorila da uopšte, jer se nije njemu ni obraćala, nego putem javnih glasila iznosila neke navode. Nema ni jednog elementa tu krivičnog dela, međutim, ipak je osuđena za krivično delo kršenje te mere bezbednosti, koja, kažem vam, pravno tada nije ni postojala jer nije bila pravosnažna presuda o toj meri bezbednosti, zabrane približavanja i komunikacije sa oštećenim. I sada dolazimo do još gore i veće stvari i većeg zla od strane pravosuđa prema Maji Jakišić. Ona je prvostepeno osnovni sud u Kruševcu nju osudio
zbog ovo o čemu govorim, zbog tog krivičnog dela, navodno, na novčanu kaznu, a raspon za to krivično delo može se osuditi kada se dokaže okrivljeni od 6 meseci, od novčanog kaznu i do 6 meseci zatvora. Prvostepeno, do 6 meseci zatvora. Ali i do, može novčanom i najviše do 6 meseci zatvora. Ona je osuđena prvostepeno na 150.000 dinara novčanu kaznu. Žalio se njen i branilac, i se žalio javni tužilac, naravno po nalogu zna se koga i vlasti, i dolazimo do jednog, moram reći ipak presedana, mada zakonski je sve to moguće, da drugostepeni viši sud u Kruševcu po žalbi javnog tužioca preinačava tu prvostepenu presudu koja je glasila na novčanu kaznu i utvrđuje kaznu zatvora i osuđuje Maju Jakišić na 5 meseci efektivnog zatvora. I ta presuda za izgovorenu reč, za nekršenje mere bezbednosti, zato što se po njima drznula da govori istinu i da argumentovano upućuje razne zahteve i upućuje javnosti, a u odnosu na tužilaštvo u Kruševcu i pravosuđe celokupno u Kruševcu. Ta presuda postaje pravnosnažna, doneo je Viši sud u Kruševcu i ona je ekspresno postala i izvršna, da bi se vrlo skoro pre neki dan njoj dostavio i veći nalog za izdržavanje kazne zatvora, to 5 meseci zatvora, i to u Požarevcu, a postoji kazneno-popravni zavod, to je zatvori i u Nišu i u Kruševcu gde Maja živi, međutim, očigledno je namera da bude što dalje od svog mesta, od kuće, od svoje majke. Ona živi sa majkom koja jako to teško doživljava, i da se ekspresno uputi u Požarevac. Majin branilac je podneo molbu za odlaganje kazne, to je sada u toku, i to sada suspenduje izvršavanje te kazne, koji su hteli ekspresno da je spakuju, tako kažem. Da, to samo par dana, nije to. Par dana, to je, ne znamo još, u toku je da li će ta molba biti, ja ne bih da prejudiciram, da ona može biti usvojena i da se odloži, a može, jer iz zdravstvenih razloga sa sve medicinskom dokumentacijom potkrepljeno, detaljno i argumentovano, da li će Osnovni sud u Kruševcu to usvojiti ili ne. Ako odbije tu molbu, ima se opet pravo žalbe Višem sudu, predsednik Višeg suda u Kruševcu konačno odlučuje. Sve su to kratki rokovi, najduže do 3 dana od dana prijema. Znači, to je s pravne strane tako, ali vidite ovde koliko ima uticaja na pravo, na pravdu, o pravdi i pravičnosti da ne govorim, da se jedna uzbunjivačica, novinarka, kojoj je to i posao i dužnost, koja se odvažila, nažalost, to bi trebalo da bude normalno u ovoj Srbiji, ovakvoj današnjoj i u ovakvom sistemu korupcije, pravosuđa i sprege, mafije, države, ko se odvaži da radi svoj posao, da radi posao i uzbunjivača, koji je zakonska kategorija, dozvoljeno, i postoji zakon o tome, i trebala bi država upravo da štiti uzbunjivače. Ovde se uzbunjivačica, u ovom slučaju Maja Jakišić, kažnjava, prema njoj se vrši tortura, pritisak, odmazda, pretnje. Vi ste upoznati verovatno kakve tu pretnje i gnusne stvari se događaju, prete joj smrću, da neće izaći iz zatvora, ide se do morbidnih i najstrašnijih stvari, da je se već štampa i umrlica, ogroman je pritisak na nju i njenu porodicu, to je ona i njena majka žive zajedno, to je praćenje, to je pritisak, to su pretnje, to su ucene, to je na sve moguće načine to tortura od strane Bratislava Gašića i cele te nomenklature pravosuđa u Kruševcu. A da se vratimo sad na Gorana Vesića, evo, vi ste meni rekli pre, mislim da ste malo radili u MUP-u svoje vremena. Da, ali upoznati ste kako iznutra to funkcioniše. Zar je moguće da policija ne zna gde se nalazi Goran Vesić, pa da niko ne zna zašto nije u kućnom pritvoru i kakva je normalna procedura? Šta se dešava? Zar ne bi on trebao da bude na poternici? Zar ne bi trebalo da i objave javnosti ko vidi Gorana Vesića da ga prijavi policiji? Da, naravno da je nemoguće da policija to ne zna. Policija i tekako zna. Da ne bude sad da preterujem, ali oni malte ne znaju da vi i ja sad ovde razgovaramo i o čemu mi razgovaramo. To je tako, nažalost, kod nas. Policija treba da zna te stvari koje ne zna, formalno, znači ona zna, ali se ponaša da ne zna. Goran Vesić je jednakiji od nas
kao i mnogi iz te organizovane kriminalne grupe koja je zarobila i okupirala ovu našu državu Srbiju i sve institucije i oni rade kako im se prohte. On prvo morao bi da bude i dalje u pritvoru, jer je za jedan najtežih krivičnih dela osumnjičen i optužen. Samim tim što se izvodilo sa tim pritvorom uz elektronski nadzor, koji se kolokvijalno zove nanogica i tako dalje, samim tim je počela ta ujdurma da se njemu olakša, ublaži, da bismo sada i uopšte govorili o ovome i opravdano sumnjamo da li on uopšte u tom takozvanom kućnom pritvoru ili je odlepršao negde kao mnoge ptičice i radi svoje poslove, možda zato što nešto suviše zna, ne znam. Kod njih je sve pogodba, sve je nagodba, sve je dogovor, nema zakona, nema ništa. Na kraju krajeva, nažalost, vrana vrani oči ne vadi. A što se tiče, znači, moj odgovor, zaista, policija i tekako zna svaki korak od svih tih ljudi, oni su međusobno povezani i mora i treba da zna, ali se bave drugim stvarima i po naređenju, jer policija je samo jedna poluga u sistemu, nakaradnom sistemu ove države i vlasti, koja umesto da radi svoj posao, štiti ustav i prava građana, slobodu građana, imovinu građana, ona štiti i protežira pojedince koji su u ovoj vlasti, koji su u vrhu vlasti i štiti ih od samog zakona. Znate, to je, umesto da štiti zakon, policija štiti te ljude od zakona i od prava i od pravde i od sudskih postupaka i od svega onoga što u jednom normalnom sistemu, jednoj demokratskoj pravnoj državi bi moralo da postoji. Ovde nema vladavine prava, ovde vlada zakon sile, zakon jačeg, zakon pogodbe, zakon ekipe, dogovora, novca, koristi i tako dalje. Sad mene zanima, ajde, ja insistiram uvek na tu odgovornost. Da li jednog dana, ako doživimo da Srbija bude pravno uređena država, možemo onda imenom i prezimenom da krivično gonimo ili kako prekršeno, ne znam kako ide to zakon, svakog onog inspektora, tužioca ili bilo ko je u tom sistemu, objasnite nam, ko nije otkrio gde je Goran Vesić i puštao ga do sada da bude na slobodi, iako je mu je izrečena mera pritvora. U smislu da se ne bi neko skrivao i kažu, eto, institucije ne rade. Da li može tako da se kaže institucije ne rade ili mora se imenom i prezimenom otkriti ko je to dozvolio da Goran Vesić ne bude sad u kućnom pritvoru? Vidite, dozvolile su i institucije koje ne rade svoje, i imena i prezimena pod plaštom i okvirom tih institucija. Znači, bitno je pre svega za vladavinu prava i jednoj normalnoj državi, a mi smo sve samo ne normalna država gde vlada pravo, nego, rekao sam, vlada zakon jačeg, bitno je da rade institucije svoj posao. Ovde ne rade, već pojedinci koji slušaju opet neke druge pojedince, po raznim nalozima sprovode volju i štite ili ne štite neke koje treba ili ne treba, znači sve po nekom nalogu, a svakako će biti moguće i morati da svako imenom i prezimenom odgovara. To nikakva nije odmazda, nikakav revanšizam, to je upravo postojanje i uspostavljanje vladavine prava i institucija, gde će svako ko je kršio zakon, a bio dužan da nešto radi, jer vi znate i svi znamo da kršenje zakona nije samo nešto činiti, nego i ne činiti. U ovom slučaju ima mnogo nečinitbe. Kad neko ko je obavezan i dužan da radi svoj posao, ako je to taj policajac, neki šef u policiji, načelnik, javni tužilac, bilo ko je odgovoran za određen deo posla i nadležan, ne vrši svoju funkciju i svoj posao po zakonu i ustavu, on će morati da odgovara. Znači, ali kada i kako? Kada se promeni ova nakaradna vlast, kada se uspostavi iole vladavina prava, kada se koliko god je moguće ta kriminalna hobotnica razvlasti, kada se donesu zakoni koji postoje zakoni, oni su uglavnom dobri, ne primenjuju se, ali postoje određeni predlozi u stručnim i pravnim pa i političkim krugovima da se formiraju i specijalni javni tužilaci sa svojom tužilačkom policijom koji bi bili ovlašćeni da upravo to leglo kriminala da ispituju, da po zakonu gone, da se bave istragama, da
i izvode pred suda da prave optužnice i da se izvede pred lice pravde. To je jedno pre svega znači odgovornost lična tih ljudi, ali i da se izmeni koliko je potrebno, a jeste, i da se primeni zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalom. Od svih. Da li će sve to biti moguće dokazati? Pa ne baš verovatno sve, jer oni mnogo toga rade. Da, ali će mnogo toga... U ovom slučaju može. U ovom slučaju izvodi, jer ovo je toliko slučaj pod lupom javnosti, veliki interes javnosti, mada oni sve čine da drugim stvarima zatrpaju to i nadstrešnicu i ceo taj tragični događaj koji je isključivo odgovornost ove vlasti organizovane kriminalne grupe Aleksandra Vučića, i to se već dokazuje i to će se pravno dokazati, mora se konačno pravno dokazati. Optužnice su stupile na snagu, međutim sada ide odugovlačenje, fingiranje, zamazivanje očiju, pričanje o drugim stvarima, ali to jednostavno je takav događaj, nažalost, da nema šanse, nemoguće u jednoj, pa i ovakvoj državi Srbiji, da to prođe ispod radara u smislu konačnih nekih odluka i presuda i izvođenja pred lice pravde. Uzeli ste dobro taj Gorana Vesića kao dobar primer, nažalost dobar primer i simbol toga kako ne postoji zakon jednak za sve i pravo i pravda i kako neko nam se u stvari ruga i pravdi i državi. Da, ali meni je to jako bitno jer se stalno ta odgovornost klanja kao ne može se otkriti. Znači, dragi gledalci, evo, čuli ste, tačno se može utvrditi ime i prezime čoveka koji je omogućio da Goran Vesić bude na sudu. Može, sigurno. I da taj čovjek snosi posao. Jer uvek je neko odlučio, doneo odluku, formalno potpisao ili javio, ili moralo bi da bude uvek pod rešenje, kao što ima sudska presuda, ima rešenje o određivanju pritvora, razumete, presuda rešenje o kućnom pritvoru, takozvanom, to jest o nanogici, ali to je isto pritvor. Može, izvinite da se... Tako da ali to potpisuje i sudija, pa ima zahtev javnog tužioca, koje to i tako, to znači svako svojim imenom i prezimenom za onaj deo koji je nadležan će i trebalo bi da odgovara ako je prekršio zakon i time štitio neke pojedince. Palo mi na pamet, jel mogu oni da se izvlače, na primjer, kao da kaže policija, pa mi nismo dobili od sudije, nije stigo kurdi da nam donese to. A to su radili u Skupštini sa zakonom. Jesu radili, ali to oni mogu sad među sobom i dalje. Kad sad se promeni sve, kada se uspostavi vladavina prava i opet imenom i prezimenom pravi ljudi u ime institucija, to neće moći da prođe. Znate, klupko kad krene da se odmotava, to ide do kraja, i svi ti ljudi nisu svi povezani baš, mnogo ima interesa, mnogo ucene, strah, koristoljublja. Neko uvek će da kaže šta je bilo, da progovori, da i samim svojom voljom, iz iskustva govorim, a i pod pritiskom prava, a ne neke sile. Jer ovo je stanje neodrživo, neizdrživo u svakom smislu. Ovaj mehur toliko prenapumpan da negde će pući. Sad mene zanima i još... Nepravda je na svakom koraku. Sad mene zanima i još jedna stvar. Veselin Milić priča se da je sa jahtom otišao van zemlje. Da li u Crnoj Gori ili u Hrvatskoj. Nemam informacije da li se još vrati. Ako se desi, ja ne kažem da će se desiti, ali ne znam. Ako se, na primjer, desi da se on ne vrati, jer tako misli da nije siguran ovde i sve ostalo. Da li može jednog dana i sudije koji je donao takvu presudu da odgovara ili ko je onda kriv što su pustili Veselina Milića na slobodi, pošto su teške optužbe, on je bio načelnik beogradske policije, mene su držali 50 dana u zatvoru zato što su bili ubeđeni da ću da pobegnem, iako na kraju sam i dobio pravosnažnu presudu, ni po jednoj tačke nisam bio kriv. Ali mene to zanima, jer on mi je isto lep primer, jer masu puta se slične stvari dešavaju. Ko je eventualno ako se ne vrati, ko je odgovoran ili sve, nema pike, ništa ne važi. U sadašnje stanje oni trude da tako bude, pike, ništa ne važi, nisam ja onaj, međutim imenom i prezimenom opet je neko dozvolio to. To je sudija. To je sudija, tako je dozvolio da postoji i krivično delo od strane sudije, koje se upravo u postupku sad mora dokazati. Pokrene se postupak, krivični postupak i protiv sudije sa
osnovanom sumnjom da to opet javni tužilac mora da uradi po službenoj dužnosti, sam ako dozna, uoči ili po nečijoj prijavi, i pokrene se postupak kojim se dokazuje da je u konkretnom tom slučaju, evo za okrivljenog Veselina Milića, dozvoljeno, i zašto je dozvoljeno da napusti teritoriju Srbije. Vidite, ovde neko ide odmah u pritvor, ovde pored pritvora za obezbeđenje i nesmetano vođenje postupka postoje i manje drakonske. Pritvor jeste najoštrija mera, to nije kazna, pritvor je mera da bi neko nesmetano učestvovao u postupku. Evo, kod vas su sumnjali, napravili fingirano da ne biste pobegli. Da, to je jedno. Više postoji da ne bi okrivljeni uticao na svedoke osumnjičeni, da ne bi uticao oštećene i svedoke, da ne bi ponovio delo. Postoje zakonski tačno rad, ali pritvor nije kazna. Međutim, nekome se ovde namerno pritvor politički nepodobnim, ili kažem kao što je Maja uzbunjevačica ili mnogi ljudi znani i neznani koji se usprotive ovom sistemu, njima se i pritvor već kao kazna, kao što i Maji tih mesec dana što je bilo pritvoru, faktički su smisao je da bude kazna, a nije, nego je samo pritvor kao mera za nesmetano vođenje postupka. Postojale su druge mere, recimo, ja ne bih sad, nisam ni tužilac u tom postupku, ni sudija, ni advokat, branilac u tom postupku, ali moglo da bude zabrana napuštanja stana, za oduzimanje putne isprave, pasoša. To su sve mere obezbeđenja da se obezbedi nečije prisustvo tu gde treba u nadležnosti pravosudnih organa Republike Srbije, razumete? Ovako neko, za sada ću reći neko, ga je pustio i naravno da će morati i treba da odgovara, jer u ovom slučaju, tom konkretnom, to su ozbiljne optužbe, zastara i zastarelost krivičnog gonjenja je veoma dugo. Mislim, ne preti zastarelost, veoma su dugi zakonski rokovi, tako da će i to doći jednog dana, nadamo se vrlo skoro, na ispitivanje i na videlo zašto i iz kog razloga je neko tako neosnovano odlepršao pušteno. A to da vidimo ko je po njega pustio. Ko je njega pustio, omogućio mu da nesmetano napusti, da ode u Crnu Goru, pa u Hrvatsku. Pa u Hrvatsku, to je već Evropska unija, posle može da ode gde, mislim da hoće. Dobro, ne kažem, možda će se čovjek vrata. To je sad, ali pričamo, to je sad omogućeno. Analiziramo situaciju. Situaciju, da je njemu omogućeno da on ode i da se možda ne vrati. Ajde, ceo taj set da završim i sa još, onda vraćam se na Maji. Da li može da svako onaj koji je doneo presudu i za njen pritvor, a i za moj pritvor, pošto sam i ja bio državni tužioc, i tužioc i sudija koji je prvi, mene apelacioni sud oslobađa posle, viš, ali sami sudija me, ne znam kako to za prekršaj, on me je odredio pritvor, pa je ponovio pritvor posle 30 dana. A evo, za Maju Jakišić imamo 30 dana pritvor, pa ove presude. Da li ona može jednog dana da traži reviziju i da vidimo kako su doneti te presude i da ti ljudi koji su učestvovali u to, a ako se pokaže da je ne, to bilo protivzakonito, da snose posledice? Majo može i ona je već i sada, njena odbrana je podnela vanredni pravni lek i rekao sam ovo je pravnosnažna presuda kojom je osuđena na zatvor od 5 meseci, podneli su vanredni pravni lek zahtev za zaštitu zakonitosti, koji ne zadržava izvršenje presude, ali treba baš zbog hitnosti slučaja da se što pre odluči o tome. I šta je tu kuriozitet koji svakako sam hteo izneti, a vi ste me sad na to naveli, da, pošto je nadležan Vrhovni sud za odlučivanje o zahtevu za zaštitu zakonitosti, gde Maja i njena odbrana pobiju tu nezakonitu presudu, tu odmazdu, da ide u zatvor od trajanja od 5 meseci, Vrhovni sud je potražio spise, jer je podneto, odmah je podnet pre više od 2 nedelje, blagovremeno. Vrhovni sud je zatražio spise od Osnovnog suda u Kruševcu, koji oni već 2 nedelje, i više od 2 nedelje, ne dostavljaju spise Vrhovnom sudu, da se odlučuje i da razmatra Vrhovni sud i da odluči o zahtevu za zaštitu zakonitosti Marije Jakišić. Već šta nam to govori? Tu zadržavaju postupak, sprečavaju njegovo funkcionisanje, a ovamo se jako žuri da se ona strpa u zatvor na izdržavanje kazne zatvora u Požarevac, razumete? Eto, to je još jedna novost i kuriozitet ovih 15 dana, kao i to rekao sam da je bio prekršen rok od dana dostavljanja naloga pa do dana javljanja u kazneno-popravni
zavod da je najmanje potrebno 8 dana da prođe od dostavljanja naloga Maji, ne manje od 8, ne više od 15 dana, a njoj je od dana dostavljanja rok dat da se javi za 4 dana. Znači, s jedne strane, jako im se žuri da Maja ode u zatvor, a s druge strane, sprečavaju ostvarenje prava Maje na zahtev za zaštitu zakonitosti da dospe u Vrhovni sud Srbije koji treba o tome da odluči. Sad, kada sve vreme pričamo o mogućim korupcijama među tužiocima i sudijama, mene zanima, kažem, i baš zato što ste bili i kao neko ko je bio u MUP, pa zna to iznutra kako to neke stvari funkcionišu kada je u pitanju istraga. Kako po vama, ako imate ta saznanja, se vrši neka vrsta možda ocjenjivanja tih sudija i tužioca, pritisak, ko to vrši, na koji način, kako to oni mogu sudiju jednog da ucene da radi, kad sudije su tako reći zaštićene, teško ih je smeniti i sve ostalo, a kako to se radi sa tužiocima koji su ipak činovnici, više za razliku od sudije? Imate saznanje? Znate kako, konkretna saznanja nekad, baš konkretna, nemam, a verujte, bez neke inicijacije i dokaza ne bih mogao da iznosim, postoje neke indicije, postoje neka iskustva. A dobro, postoje pretpostavke i iskustva, ali mi advokati i ljudi koji se bave zakonom ne treba da polazimo od pretpostavki, iskustva imamo da ih primenjujemo, međutim reći ću ovo, a odgovorit ću na vaše pitanje. Da, sudstvo i pravosuđe, sudstvo je nezavisno, sudije i sudstvo, a tužilaštvo je samostalno. Ali to upravo ne znači da treba bude poluga vlasti, ono je samostalno odlučuje, nije nezavisno od vlasti i od izvršne vlasti, ali je potpuno samostalno u svom radu i svaki tužilac, i glavni tužilac i zamjenik javnog tužioca je samostalan u svom radu, međutim to se često krši upravo političkom voljom, korupcijom, znate kako imaju i meki pritisci i tvrđi, zavisi kako imaju neke lične kombinacije, nekad ucene, ima jako stručnih, profesionalnih i dobrih, dan danas naravno, javnih tužilaca svuda u svim nivoima nadležnosti, međutim, kažemo, u nekim slučajevima bude izražena sprega policije, tužilaštva i suda, da onda dolazimo do ovakvih situacija kao o kojoj danas ovde i govorimo. Teško je to dokazivo, pogotovo u ovom sistemu, teško se ko i usuđuje, ali evo ja reći ću vam i svoje vremeno kad sam radio u MUP-u, u policiji, i tamo je bilo korupcije od najsitnijih nekih stvari, pa do težih. Puno tu ima i nezameranja, nepoštovanja nekih stvari, ima nepotizma puno, to je jedna specifična profesija gde ima jako i dalje dobrih časnih policajaca, ali ima oni koji su u sprezi s kriminalom, pa sve do samih okorelih kriminalaca koji rade za kriminal, a ne za policiju. Što je danas posebno vidljivo, vidite u što su se pretvorili određeni odredi policije u batinaše, u bukvalnu batinu sistema koja tuče demonstrante, slobodne građane, proteste, što je jednoj demokratskoj, kako treba, državi nezamislivo. Međutim, mi nismo demokratska, mi smo autokratska država, gde je policija ovde palica i batina vlasti sa sve kombinacijama da vi za neke policajce ne znate je li on kriminalac ili policajac, ili jedno i drugo, jer je danas do 3-4 popodne policajac, formalno posle toga je kriminalac, radi za određene bate i batice i koje kakve kombinacije, tako da je to vrlo, vrlo sve povezano i to je klub koje mora da počne da se razmrsuje. Kad je u pitanju to klopko da ga razmrsimo, da li je moguće iznutra, da neki ljudi iznutra to pokrenu ili mora isključivo s polja neko da dođe? Mislim da iznutra sada i u nekoj skorijoj budućnosti teško i nemoguće, ne vidim tu ni volju, ni postojanje, ni mogućnost, ni snagu, jer upravo u poslednjih nekoliko godina, mislim, svaki put je veoma velika negativna selekcija u policiji, u smislu mesta koji se odlučuje, mesta šefovskih načelnika i tako dalje, da se u stvari, a pogotovo ubrzano u poslednje vreme, kada ovo režimu gori pod nogama, postavljaju poslušnike, do kraja poslušnike, a i ono malo
ili malo manje ili više profesionalnih i poštenih i časnih funkcionera u policiji i dužnosnika smenjuju, jer samo se isključivo ceni odanost i poslušnost, ali ne poslušnost gazdama, a ne odanost građanima i zakonu, već odanost gazdama i to, i ne trpe ni jedno, ni najmanju moguću sumnju da neko neće izvršavati njihove naloge. A pošto u policiji je sistem hijerarhije, subordinacije koji jeste i treba da postoji, ali to se grubo zloupotrebljava da se dođe do jednog običnog poslušništva i ti sindikati policije koji postoje i postojali su ranije jači, kada neko krene u neku borbu, ide odmah i odmazda i osveta i ućutkivanje ili razne stvari da se to spreči. Znači, jako je tu teška situacija i ne vidim iznutra i same, znači, pitali ste za pripadnike policije, za sada ne vidim, a voleo bih da grešim, voleo bih da to bude moguće. Međutim, ne, kad kažemo sa strane, ne mislimo nikakve sa strane neke strane države ili nego naših institucija koji su sa strane policije da bi mogli, to bi moglo, to je tužilaštvo. Policija i radi po nalogu tužilaca u smislu krivično-pravnih radnji. Policija treba da bude organ koji radi po nalogu tužilaštva, da rasvetljava krivična dela, da prikuplja dokaze i plus, naravno, osnovno da štiti život, prava i imovinu građana ove države. Sad, otvorio bi sad novi segment, u pitanju je zloupotrebe službenih položaja od strane političara, pa me zanima, evo sad gledam zanimljive scene, Aleksandar Vučić kad ide po Srbiji, ljudi dođu, govore o svojim problemima koje imaju svakodnevni i onda uhvati mobilni, zove dotičnu osobu, kaže, rešimo Banderu, rešimo to, rešimo ovo. Da li on time krši zakon, da li on time može da zbog toga jednog dana odgovara da neko pokrene sudski proces, da li on ima pravo na taj način po zakonu da kad mu neko nešto saopšti, on pozove na telefon i kaže daj sredimo? Nema nikakvo ni najmanje pravo na to. Taj čovek koji se zove predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić svaki dan na dnevnom nivou 10, 50 ili 100 puta prekrši Ustav ove države, na koji se zakleo, koji je dužan da poštuje, nijednu, malte ne, od svojih nadležnosti ne čini, ili vrlo malo, a za sve ostalo je nadležan, pod navodnicima. Pita se za sve. On odlučuje u svemu, stvara kult ličnosti, zloupotrebljava pravo predsjednika Republike. Pre svega, što deli ovaj narod i državu. Mi smo duboko podeljeno društvo. A u kom smislu ovo govorim? Nažalost, što je tako. Predsjednik Republike je po Ustavu i po svemu i po svom ponašanju treba da odražava državno jedinstvo i da je predsjednik svih građana. On svaki dan deli i zavađa ovaj narod, štiteći svoje interese. On odlično zna šta radi, podriva sistem, inspiriše razne negativne stvari u ovom društvu, pa sve do nasilja, radi nekih interesa, tako da on jednostavno hvalio se da je jedan od najboljih studenta, promovisali su ga studenta pravnog fakulteta, naravno da nije, a i da jeste, bilo bi još gore onda da to radi, ali nije, pošto on sve što jeste nije ili obrnuto takav je, svaki dan krši zakon i ustav, a pogotovo što zloupotrebljava taj narod i svoju funkciju kad ide u te njegove posete, šatre i kuda ide sve po Srbiji, što je posebno opet neverovatna stvar, šta institucija, šta predsjednik Republike sebi dozvoljava i radi. On tada pojavljuje se kao neki mesija, sve moguće, on će završiti put, asfalt, vodu, struju, posao. Pa imali ste primjer i više puta, evo sad, gde je bilo gore negdje u nekom mestu da žena govori da je prikupljala glasove za njegovu stranku sve i bilo obećan posao, a nije primljena. Ona tada potvrđuje da je učinila i ona, to je krivično delo, i da su od strane onih koji su tražili, a to su njegovi naprednjaci, odnosno ja njih zovem radikali, to nema veze sa napred, to su presvučeni radikali koji su zarobili ovu državu i dan danas je vode, ali to je sad za ovo konkretno pitanje manje bitno. Ona potvrđuje da je izvršila krivično delo, on to zna odlično i tu se ništa ne dešava.
već se i dalje dešava sa svim tim fingiranim razgovorima, da li je uključen telefon ili nije, da je on zove ministre, da on, inače vidjeli ste, uživa da ponižava i taj narod i te svoje ljude, to je njemu prosto neko zadovoljstvo, to sve jako, jako treba da pogodi svakog građanina, slobodnog građanina ove zemlje. Mene jako pogađa, mene je sramota, mene je što se kaže, što klinci kažu, transfer blama stalno kad se on pojavi, predsjednik jedne države koja je u jednom nekom trenutku, mada kraćem bivala i demokratska i sve, da se tako ponaša, da tako ponižava ljude, da tako deli građane, sve zarad nekog svog i nečeg interesa, to je nedopustivo. I jednog dana za razne stvari i za ove i za teže stvari, verujem, će odgovarati. Svako mora odgovarati. Da, zato i postavljam pitanje i namjerno insistiram, jer mi stalno govorimo i o Aleksandru Vučiću i sve, ali mene odgovornost kada insistiram. Da li znači to, kad je on pozvao tog čoveka, da li za izvršne vlasti ili bilo koje vlasti, rekao mi uradi mi to, sredi to, da li je uvukao i tog u krivično delo i ono koje je tražio tu uslugu pred kamerama? Da, tako je. Svi su oni u krivičnom. Svi su van zakona, svi su krivični, jer je mimo institucija, mimo procedure, mimo zakona, da li je to mimo tendera, da li je mimo nekog zahteva, mimo neke procedure koja postoji pred upravnim organima, da li je to opština, mesna zajednica, zavisi sa koje pitanje, da li je to EPS, da li je to zaposlenje, ostvarivanje prava dece, socijalna zaštita, za sve postoji zakon, postupak i procedura, a ne, ovde dolazi čovek nadležan i nenadležan za sve i svojim ja pa ja završava ili ne završava, često se desi i da ne završi to, ali ni to nije poenta, poenta da on to čini, da se tako ponaša, da ljudi steknu utisak da on sve može završiti i da preskače sve institucije, mislim, vidite, i to je problem jedne i logičke i jezičke prirode, evo sad ću sam izvesti neki zaključak. Koliko puta smo samo u toku ovog razgovora pomenuli reč institucija? A znate zašto? Zato što ih nema. Da ih ima, mi ne bismo ovoliko pominjali institucije. I nema ih, i da li će ih biti, prosto nema, jer je taj sistem Aleksandra Vučića razorio institucije države Srbije. Nisu ni pre njega bile sjajne, bilo je, znamo sve šta se dešava posle, da li ćemo 15, 30, 35 ili 150 godina, ali ovo što Aleksandar Vučić i njegov režim, a ja moram njega da pominjem češće zato što se on pita za sve. On je zloupotrebio državu Srbiju i sve poluge vlasti i centra moći. Slušaju ga, dokle ćemo, vidjet ćemo, ali svaki dan je sve gore. Znači, zloupotrebljeno je sve i država voljom jednog čoveka i te nomenklature ne funkcioniše. Zato se zove Vučić, zato se na mitingu one ljude koje dovodi i privodi, zato se direktno njemu obraćaju za posao, put, dete, školu, bilo šta, a ne nadležnim institucijama. Dobro, ali znači... Ali odgovorni su i oni, naravno, neće moći da se brane, ako me to pitate, ti ljudi u kojoj onda neće moći da se brane tako što će reći, rekao mi Aleksandar Vučić. To je bitno, ili naravno, zašto si ti onda bio, ne znam, načelnik bolnice, zdravstvenog centra, ili si bio direktor nekog javnog preduzeća, ili si bio direktor centra za socijalni rad, ili si direktor škole, razumete me, načelnik, direktor u EPS-u, u bilo kojoj instituciji ili organu države Srbije. Neće moći da se opravdaju i brane što mi je rekao mi Aleksa, što to znači. Ili rekao mi predsjednik Republike, tek i tad neće moći, jer predsjednik Republike nije za to nadležan. Po našem ustavu, znate da sad ne nabrajam, da ne držim čas ustavnog prava, su vrlo striktne i ograničene prava i privilegije i mogućnosti i nadležnosti predsjednika Republike. U našem slučaju je to ojačano zato što je on neposredno izabran od strane građana i to mu daje legitimitet. I njemu i bilo kom predsjedniku. Ali da ima jači uticaj nego da je izabran u parlamentu. Znate, kao što je ranije bilo, imamo u nekim drugim državama. Međutim, njega ustav ograničava tačno zašto je nadležan, a on svaki dan, najbolji student prava Beogradskog univerziteta, krši ustav i zakone ove zemlje. Ali meni to znači važno da evo imamo snimak, jednog dana može bilo ko da pokrije. To budu dokazi, da. Dokazi da je i onaj Janko Janković koji pred kamerama tražio uslugu, da je on inicirao krivično delo. Tako je.
upravo to. Ne, da pošaljemo poruku tim ljudima koji tako traže. Tako, treba da znaju da neće ni oni izbeći krivični progon i postupak ako bude sumnja da su učinili krivično delo. Ne, da su ga uradili, kad tad može nekad daliče, Naravno. nekad na ovaj način, čak i može da iskoristi ova vlast kad ih ucenjuje nešto, da kaže vi ste i to. prekršili zakon. Da kaže dalje, ne bojte ništa više, vi ste s ovim već prekršili zakon, imamo vas u šaci. Imamo vas u šaci, pa oni tako i funkcionišu. Da, čisto da znate, dragi gledalci, svi vi koji pitate Vučića za uslugu, vi ste sebi kupili kartu za zatvor. Može se i tako reći, najkraće i da li sam imao pravo, vidi se krivično delo, vidi se intencije, namera, izvršenje. Motiv, namera, izvršenje, sve i posledica, ako korist. Da li je to zaposlenje, da li su glasovi, da li je to, sve to je nedozvoljeno, to su krivična dela. Davanje mita, primanje mita, to je krivično delo. Čisto da... Znači, kao i druga krivična dela, i to su krivična dela. Učestvovanje u glasovima, nameštanju za izbore, da govorim narodskim sad. Da, ali treba sve to reći. I to je, znači, to prikupljanje glasova, ti kapilarni glasovi, obezbeđivanje svih tih ljudi, to, kažem vam, dovođenje, privođenje za glasanje, govorim, to je sve kršenje zakona i krivična dela protiv izbora i izbornih prava. Znači, sve to postoje zakon i određena krivična dela, ali se, naravno, u ovakvom sistemu, u ovakvoj državi ne primenjuju. Imamo veliki problem sa nejednakošću i selektivnom primjenom pravde. Ta selektivna primjena pravde razbija i razara tkivo našeg društva i te institucije i uopšte veru u pravosuđe, u pravdu, u pravičnost. To jako slabo stoji. Mene zanima i još nešto, da li ima negde u zakonu mogućnost da stranka bilo koja, pa i SNS, ali može bilo koja, dođe i da deli poklone svojim članovima, kako to ide, jeste upoznati sa tom vrstom? I dokle može stranka da pomože svojim članovima, a dokle ne može, jer to je kršenje zakona? Opet je zakon granice, zakonske odredbe, oni mogu da pomažu jedne drugima, ali kada pred izbore i kada javno idu i pokazuju to, to je opet kršenje izbornih prava. Znači ono kad im daju čak i sendviče. To šakom i kapom, i to sve sendviče i kad im donose razne poklone, pakete, obećanja, kada javno prikazuju šta su nekom pred same izbore uradili i tako dalje, tu su nekad sa ove ili one strane granice, ali vrlo često kršenje zakona. I može da im se oduzme, na primjer. Može da im se oduzme, samo opet je pitanje koliko i šta. Dobro, ali... Naravno da može da se oduzme, da. Jer često ljudi rade nešto... Zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalom mora da se primenjuje i jako će se primenjivati, verujem, kada ova država stane na noge, kada bude vladavina prava. Kad ne bude svaki policajac ili tužilac zazirao šta će reći onaj iza njega, pa imamo, vi znate, kao u novinarstvu, da ako smijem da se poslužim, ta autocenzura je nekad gora od cenzure. Kad taj tužilac prvo ne zna ili ne sme da reaguje ili dok ne pita, to nije samostalnost. On mora da radi po zakonu kad ima elemenata za osnove ili osnovane sumnje da je neko krivično delo radi, kad dobije prijavu, kad dobije, znam, po zakonu i anonimna prijava za neko krivično delo, ili on sam kad čuje, vidi preko sredstava javnog informisanja, ili mu rekli vi ili ja, ili Marko ili Janko, bilo ko, samo kad dopre glas do tužioca javno, on mora da ispita, da formira predmet. Ovde se to često ne radi, to jest radi se kad se dozvoli ili ne dozvoli, pa znamo za tolike predmete u najdubljim fiokama koji stoje i tako dalje, pa i dolazilo do raznih zastarelosti i tako dalje. Sad, teo bi da pređem i na novi segment o pitanju posledica što proizlaze od nekih političkih odluka. Da li ja grešim kad insistiram da bi bila ovde pravna država, da ako se utvrdi da je nacionalni stadion izgrađen protivzakonito, EKSPO protivzakonito, Beograd protivzakonito, bez obzira na troškove koje ima država, da bi funkcionisala pravna država, to treba sravniti sa zemljom, dovesti u onom stanju koje je bilo pre nego što je napravljeno krivično delo, a da svi koji su učestvovali u tome i koji su mogli da spreče, nisu sprečili, da moraju da snose krivičnu odgovornost, a da li i to me zanima, imamo uporište u zakonu da i imovinsku korist snose, pošto su
ako se to dokaže, opljačkali na taj način i državu? Ako se dokaže da postoji krivično delo i kako vi kažete da su opljačkali državu, samim tim, pored osude koja bi postojala, ako se dokaže da je neko ko je bio okrivljen i bude i osuđen, automatski se i pribavljena imovinska korist koja se utvrdi oduzima. Tim krivičnim delom. Ali možemo nadoknadu štete I naravno što je zahtev za imala nadoknadu država. štete država, da, koji isto zahteva zahtev za naknadu štete da se upravo država obešteti koliko god je moguće sa tim raznim stvarima koje ste naveli, tim njihovim činidbama i nepočinstvima i to. Jer to su ogromni novci u pitanju i... Ne, ali ovaj moj stav, ako se dokaže da je to protivzakonito, da treba se srušiti ili pravna država neće da funkcioniše. Pitam vas, jesam vidio jednu zanimljivu scenu, da su u Kini 46 zgrada koje imali su od 20 do 50 spratova srušili u jednom danu i se pokazalo da je protivzakonito. Protivzakonito. Znate kako tu sad, tu će ići sad i kako je pribavljena dozvola i da se na taj teren pribavljena dozvola za gradnju, da li je tu bilo nepravilnosti, ne mogu ništa da tu... Ne kažem ja, ako se... Govorimo sve ako, naravno, i ništa ne možemo i da projektujemo, niti hoću, niti mi pada na pamet, i da prejudiciram, ali ako bi se bilo šta dokazalo da je, onda to prosto vodi se postupak po zakonu da bi moralo da bude ili uklonjeno ili na drugi neki način rešeno. Znate, postoji mogućnost. Zato ako nije rađeno onako kako je dobijena dozvola za gradnju ili nije za neke delove ili segmente uopšte dobijena ili je, opet kažem, kako bi narod rekao, probijena kvadratura, ako je se ušlo u neki posjed čije nije i tako dalje. Razumete me? Znači, to je prosto isto jedna veliki, to su ogromni projekti, to je mnogo ljudi uključeno, to opet posebna istraga bi morala da se povede. Zato kažem, jako je bitan taj, da, svaki javni tužilac treba da radi svoj posao, ali mi smo toliko oštećeni u tom smislu, imovinski kao država i opljačkani, da nam zaista treba poseban, specijalni javni tužilac sa svojom javno-tužilačkom policijom koja će njemu biti podređena, njemu kao instituciji i celom tom sistemu, njega i njegovih saradnika, da to ispita do kraja. Jer sada, ovako kako je postavljeno, država očigledno nema snage za to. Zašto ja insistiram na ovom? Zato što i posle 5. oktobra je to provejavalo. Mnogo ćemo velike štete uraditi ako do kraja sprovedemo zakon. Da li mi možemo na tom principu da oprostimo i da ostavimo i Beograd na vodi ako se dokaže da je to kriminal? Ili ipak moramo jedanput za svakog... To će biti odluka, evo ja ću reći ovako kao građanin, biće i pravna, ali i politička, oko tih tako velikih projekata, verujem. U smislu da li će rušiti ili ostati. Da li me razumete? Pa evo sad meni pada na pamet, reći ćemo zašto da ne, bili smo svedoci sve ovo vreme, šta se dešavalo, kako je srušena Šilerova. A da, Šilerova. Srušena je. I to na prečac, brzo, bez sudskih presuda, odluka, čim je krenulo. Tada je to bila politička odluka. Ovo dajem kao primer političke odluke. Ja lično to opravdavam tada, u tom trenutku. Ali to ne znači da treba za sve i uvek, postoje različiti slučajevi, ali uvek i da bude primjena zakona i to ne selektivno. Zato što, a to što vi insistirate i kažete za stadion i to, treba ispitati prvo sve. Mnogo toga govori i miriše na nepravilnosti, na žurbu radi tog EXPA, da to sve bude u okviru EXPA, na tolike cifre od kojih se vrti u glavi silnih milijardi, koliko se tu ulaže, pa kako će tu, koliko tu država dobija, koliko razni pojedinci. Ja lično i znam neka i moja kolege, stručna javnost uopšte, ljudi koji prate neke stvari, mislim, smatram ja u svoje ime da je to bilo jako nepotrebno, da je to iživljavanje države i sistema, opet ove vlasti, nad Beogradom, nad državom Srbijom, nad ovim narodom, pričamo o nacionalnom stadionu. Da. I ovi što imamo, kakvi su iz vrje prazni, da ne pričamo kako nam je stanju o fudbalu i neću, mada smo svi mi, tako, selektori, ali vidimo dokle je došlo, dokle sve, koliko je ova vlast uništila i fudbal, i sport. I nemamo, nigde više u sportu nismo kao što smo bili do dolaska njihove. Znate, 15 godina nije malo. Malo je za istoriju, i to, ali za ovu našu životnu, ovde što živimo svaki dan, istoriju je mnogo. Šta su oni za ovih 15 godina u bilo kom segmentu? Evo, namjerno sad, pošto je tema bila, mislim, objekat je sportski, u sportu smo bili jako dobri, dugo sve,
Kad su oni došli i to su uništili. Funkcije, nepotizam, korupcija, ja tebi, ti meni, interesi, razumete? A ne sme Vučić sad da dozvoli da neko bude prvak Evrope ili svete, morali bi da se ruši carstvo. Morali bi, tako je, to će biti to. Znači, on bi bukvalo da instruiše sve, on da bude i selektor. Pa sjetite se smene selektora koji nas odveo na mundijal, jer nije hteo da sluša njih, da mu Vučić i ekipa Kokeza, koji je opljačkao državu Srbiju 100 miliona evra i uživa sad gde po Americima, ja nema. I smeniše, tako je, smeniše Muslina, dovedoše onog Krstajića, kako smo prvo, znači, njih ne zanima i to je, stvarno pričaju o nacionalnom, što više im puna usta nekih stvari znaju da od toga nema ništa. Pričaju o nacionalnom interesu, to Srbija, fudbal, uništili. Odemo tamo na mundijal ili sledeći, da smo išli sa opet ovim Ćaci selektorom koji je bio sledeći, tako da Pixi. A ne, mi smo doživjeli najveću sramotu da srede Leskovca, Albanci nam očitali lekciju iz fudbala. To je to. Ko će da puni taj, on misli da će da dovodi i privodi ove njegove Ćacije i to da pune, ili to da bude na stadionu, treba da se čovjek osjeća dobro, da navija, je li tako? Pričamo, oni su, evo, obesmislili su sve životne segmente, ne samo pravne, ja danas govorim o pravu i mi pričamo, sve su obesmislili. Da li neko ide, vrlo mali broj tamo navija iz srca i to zato što želi da volimo ovu državu, na reprezentaciju, navijamo, ali i to su obesmislili. Ogadili su narodu mnogo toga, to se mora reći. Nema se poverenja u institucije, nema se poverenja u mnoge druge stvari. Koliko njih, evo zna, ja znam, ne gledam više fudbal, ne gledam više televiziju, ne gledam košarku, ne idem na utakmice. To su segmenti života važni. Pustite vi to, svi mi radimo i želimo da radimo, ali oni koji nam nameću da samo raditi, za toga se krije drugo nešto što govore. Znate, da se nema vremena ni za šta, danas je, po rečima glasnogovornika i ljudi, čoveka koji sve zna, ispada da je sramota i luksuz ići na more, odmoriti se malo, predahnuti, imati društveni život. U srcu Evrope, Srbija, nekada demokratska zemlja, obećavala da će biti demokratska zemlja, u šta se sve pretvorilo? U šta se sve pretvorilo? Da je vest dana, da je, šta kaže, hoćete, uveo put, struju, 21. vek. A sad, kaže, sad tražite i vodu. Kad smo već kod vode, čovjek hoće da menja tok Ibra. Vidite s kim imamo posla. Hoće da menja tok Ibra. Da, on to samo pričaju, samo da bi... Hteo je da, kad je bio proliv u Grdeličkoj, pa da, ali on tačno zna kome se obraća i njega samo oni interesuju, ne interesuju ni vi, ni ja, ni svi, a predsjednik svih građana. Kad je bilo u Grdeličkoj Krisuli, kad se obrušavao ono brdo na autoput nekoliko puta, sećate se, srušit ćemo brdo. Čovjek ruši brdo. Što naravno nije ni započelo. Ali to su te poruke koje se šalju, ja sam svemoguć, mi ćemo ovako, mi ćemo završiti, nema problema. I tako se urušava institucija i zato posle niko ne pita onoga koga treba, nego se zove predsjednik Republike, zove se neko ko je neki njegov u tim područjima, mislim, Srbija izgleda malo te neko feudalna država, to je podeljeno na feude, sve, ovaj će ti završiti za taj kraj, ovaj za, setite se Palme, Jagodine. A imamo Bratislava Gašića. Bratislava Gašića, setite se onog u Leskovcu, setite se, da ne nabrajam dalje, znači... Kad je imovina u pitanju, imamo i sad, Aleksandar Vučić pre, ja mislim, 9 meseci najavio ovo legalizaciju objekata i sve ostalo. Sad ljudima dolaze silne računi, ispade da nema veze u 100 evra, da ih je samo ovo. A kako je, kad radite kao advokat i sve, je li imate saznanje kako ide taj proces legalizacije i koliko je stvarno odmršeno ili je još više zamršeno kad je u pitanju to? Prvo, upućen sam naravno i mojim poslom i uopšte kao zainteresovani građanin, ide jako sporo, previše je zahteva. Prvo se jako žurilo opet po nalogu sveznajućeg i svevišnjeg, žurilo se da se što pre donese taj zakon koji ima puno manjkavosti. Samim tim je na brzinu rađeno, podneto je mnogo zahteva, nemoguće je tako brzo rešiti, nema govora o te populističke stvari, njegove izjave da će biti, to će biti nekoliko za primer, naravno da je za 100 evra negde nešto me je završeno. Kada se ozbiljno radi, to ne može tako brzo da se sprovede, a moj utisak je,
a neka evo me neko demantuje, vidimo sa raznih strana, da je i to urađeno da se legalizuju silni nelegalni objekti njihovih pajtaša, njihovih interesnih grupa i to je cilj bio, a ne da se običan građaninu nekome nešto za 100 ili 200 evra legalizuje. To je tako, ispostavit će se i jeste, siguran sam da je tako. Oni pričaju jednu priču, a u stvari šta se krije iza brda drugačije ide sve. A mnogo je nerešenih zahteva još uvek i ne može ta administracija, ta katastar i agencija za legalizaciju i sve to ne može, to je nemoguće tehnički i fizički tako brzo rešiti, ali je opet akcenat na onima koji su jednaki od nas u tome i bit će brži u tome da dobiju silne sve te kvadrate i silne palate i šta god da su gradili, da se to, pre svega pod zakone done, da se to legalizuje. Da. Imate neka saznanje da li je to istina? Ja imam informaciju da su sve više ti objekti prazni, da nema više kupaca toliko koliko je pre bilo, pogotovo poslovnih objekata, lokala i ovo. Nemam konkretnu informaciju, gledam neke te centralna mesta gde se puno gradilo, kao što su turistička mesta i tu ste u pravu da ima puno praznih, kao što je Zlatibor, puno se i previše gradilo, kao što je sam Beograd, drugi turistički centri, Kopaonik, Vrnjačka Banja i tako dalje. Tačno se opet zna ko gradi, ko može da gradi i koliko i to je to. Sad i kad govorimo o imovini, koliko je institucija izvršitelji notara uvela red ili nered u naš sistem? Red nije uvela, doneti su ti zakoni koji su isto, možemo diskutovati i ovako i onako, nije donela red, jednostavno, da ne bi bilo da ja sad govorim kao advokat koji je tu nešto, a oni jesu poremetili taj odnos u pravosuđu, advokati, sud, tužilaštvo, razumete, da neke ingerencije koje su bile u nadležnosti suda i advokata pred sudom su uzeli izvršitelji i notari. Ali pre svega govorim da su preskupe usluge, neki postupci su jako spori kao kod izvršitelja, onda imamo i taj problem javnosti za neke stvari gde se pojavljaju izvršitelji koji se, kažem, ja ništa nemam protiv institucije, ali znate kad su neke stvari koje su škakljive u smislu nekih porodica, iseljenja i tako dalje, ali to onda medijski bude propraćeno pa se problem još više problematizuje. Ali što se tiče javnih beležnika, notari se kod nas zovu javni beležnici, recimo da je tu donekle, jer postoji saradnja direktno sa katastrom, donekle je sigurniji promet nepokretnosti, što je jako bitno za svakog čoveka. Donekle je sigurniji ta solemnizacija i potvrda ugovora nego što je ranije bilo u sudu samo overa potpisa faktički. Što se toga tiče, što se tiče izvršitelja, mislim da bi to jedna posebna tema gde bi se podrobnije moglo govoriti. Pitam vas, da li je ona napravljena da bi se ozakonio kriminal? Ne, ne mogu tako reći. Ne mogu tako reći, ali u nekim slučajima i nekim, naravno, postupcima može tako da izgleda. Ali, verujte, u svakoj demokratskoj državi slični zakoni postoje. I to mi nismo izmislili to ni sami. Čak je naš zakon o izvršenju i obezbeđenju prilično se oslanjao na francuski zakon. A zakon o javnim beležnicima ima kombinaciju i francuskog i nemačkog zakona. Kažem, obrise i neke premise, ali uobličeno je to. Insistiram na tome da su preskupe takse i tarife i usluge dovelo je do enormnog bogaćenja tih ljudi, su moje isto kolege, sudije su kolege i tužioci i evo i javni beležnici, tu baš i ne može svako da bude, ni da dobije tu čast da to radi. Znači, to nepotizam je velo. Neka podobnost, neka selekcija i tu postoji. Evo ja opoziciono razmišljam i bavim se tako i po svom nahođenju imam pravo da se bavim nekim opozicionim radom, ličnim i razumete me kao građanin. Na primjer, evo vam dajem da budem potpuno, ja sada hoću, a neću da budem javni beležnik ili nema šanse da uđem u tu komoru. Razumete? A kako se određuje to? Pa formalno ima kao određuje se, kaže vam, komora te prima po zahtevu vam i tako dalje, a može i da ne budeš primljen.
Može po svom nahođenju da te odbije. Znači, grupa ljudi određuje ko može, ko ne može. Nije javna procedura. Pa jeste formalno javna, ali ne bih dalje ulazio u to, jer to postoji, to je zaživelo. To se i sa promenom sistema ili vlasti ne verujem da će se nešto drastično menjati, kao instituti. Nije, nego sam mislio... Ali jednostavno će morati da se neke stvari promene. Ja prvi bih glasao da im se onemogući toliko i visoke tarife, toliko skupe i preskupe usluge, da je nekad bude potpuno nelogično i neživotno i nesvrsishodno obratiti se ili ići putem, a ne zaobilazni su. Da. Tipa ako ti je neko dugovao neki određeni iznos i ti sad ideš preko izvršitelja javnog da naplati taj, ti si poverilac, predujam za izvođenje izvršenja ili kasnije nagrada za uspešan rad bude maltene ili iskuplja od samog predmeta spora od duga ako vam neko duguje. Da li mi razumete? Da. To su besmisli, to mora da se koriguje, da se sredi, onda isto da se ubrza njihov rad i tako dalje. Ne, nego sam mislio ovo za notara, pošto je to javna funkcija, za ne treba kad neko hoće da bude notar, da bude javno ceo proces svima dostupno i onda ako je odbijen po zakonu... On formalno jeste dostupan svima javno. Da, ali može neko da vas odbije, a da... Može, ali mora i da obrazloži, pa ćemo da vidimo. Ja sam rekao moj utisak. Dao sam moj lični, moj primjer i utisak da sam siguran da ne bi. Hoćete da vam dam i ovaj primjer, mislim, tragikomično čak. Da neko dođe i za neko krivično delo, recimo, i dođe otac za sina, da mi punomoćje da ga branim. Ako u pritvoru ili uopšte. Posle 2 dana, nisam ušao, tek počeo dolazi da povuče. Zato što je on iz napredne stranke ili je simpatizer ili tamo su mu rekli ljuce, a čuo je da sam ja u nastupima protiv ovakvog sistema i vlasti. Da li mu je neko rekao, ili on sam se uplašio, da li me razumete, a moj posao, do sve onog, ne, to su advokat, to nije naš, on je opozicija, ko zna kako će ti sudije presuditi, a ne bi, sudije rade svoj posao. Da li me razumete? Da ne pričam, ovo ne govorimo o sebi, govorimo o situacijama u koje dolazim i ja, da jednostavno i to je već toliki strah da kao, nisam znao, da sam znao ne bi ni dolazio, mislim, razumete? I sad za kraj posljednje pitanje bi vam postavio, kad govorimo o mogućoj reformi pravosuđa u smislu da izbijemo korupciju i sve ostalo, govore se o novim kadrovima i sve. Onda se mnogi pitaju, pa ako mnoge koji su bili korumpirani sklonimo ili bude ta lustracija, ko će da zameni? Da li ima među advokatima kadrova ili sve ostalo da jednog dana možda i oni preuzmu neke funkcije u pravosudnom sistemu kad mnogi od tih tužioca, sudija i sve ostalo zbog korupcije moraju biti smenjeni, a da odakle ćemo nove ljude da dobijemo? Ljudi ima, siguran sam, i bit će iz redova advokata, ali i dalje iz redova javnih tužilaca i sudija, dolaze i mlađi, ali od ovih postojećih, kažem vam, i dalje postoji veliki broj profesionalaca, časnih, poštenih, vrednih ljudi koji rade svoj posao odgovorno. Problem su rukovodeća mesta i ta neka hijerarhija, znate. To je problem sa delovanjem. Inače, u samom jezgru, u samim sudovima, tužilaštvima i dalje ima jako stručnih i dobrih ljudi. Sad je tu pitanje posle i, naravno, i lične hrabrosti i stava da se uključe ili ne. A što se tiče advokata, to vam se sigurno što kažem i tekako ima dobrih, iskusnih, sjajnih ljudi, jer mi u advokaturi, ja sam to svi smo mi uglavnom dugo, ako se bavio već u ovim godinama karijere, dugo u advokaturi, koji su mlađi su isto karijerni advokati, ali imamo razne iskustva, eto kao ja, sa drugim segmentima državne uprave, pravosuđa i to, te ljude siguran sam da bi to zainteresovalo, jer i mi advokati, verujte, vapimo za pravdom. Mnogo se susrećemo sa nepravdom, taj posao je specifičan, to nikad nije rutina, iako vremenom, naravno da smo mi obavezni sve da se ne poistovećujemo sa klijentom, ali takve sudbine se gledaju i doživljavaju, šta smo sve preturili preko glave, da vremenom kad se to nakupi, ta nepravda je toliko velika da kipti. Mi vapimo za pravdom, mi nekad se od muke smejemo presudama nekih sudija i sudova, šta sve dozvoljavaju sebi, šta pišu,
da li iz neznanja, da li po nalozima, ne kažem da je to veliki broj, ali kažem na čega sve postoji. Tako da su advokati i advokatske komore i advokati kao ustavna kategorija u Srbiji veoma zainteresovani za uspostavljanje i vršenje i vladavine prava i sistema, jer će i nama biti lakše da radimo svoj posao, odnosno da radimo, da pružamo pravnu pomoć i pomažemo svojim strankama i klijentima, razumete? Jer šta je bitno? Bitna je pravna sigurnost. Najveći problem kod pravosuđa ako je pravna nesigurnost. Zato se za jednu određenu oblast u nekim sličnim pretežnim slučajevima donose uobičajeno, sa svim dokazima, presude, razumete me, odnosno da se ne dešava kao što se dešavalo i meni i znam kolegama, da različito veće jednog istog suda za istu stvar, činjenično i pravno, za istu stvar, samo više predmeta, donosi drugačije odluke. Evo, primjer, Apelacioni sud u Kragujevcu, ima i u Beogradu, razumete me? Samo različita veća. Znači, ista činjenični osnov i pravna stvar. Ista, po tom istom činjeničnom i pravnom osnovu donose različite presude. Pazite, to je Apelacioni sud koji je konačni, koji je, posle toga su odluke pravosnažne, razumete? Ne sme da bude pravne nesigurnosti koja postoji. Treba da budu postupci, naravno, efikasniji. To je sad opet druga tema i sve zatrpanosti sudija predmetima, previše sve, ali jednostavno da se ubrza, da bude efikasnije, da bude jeftinije, ali opet ne na uštrb prava i pravde. Da ne bude kao što je krivični zakon i zakonik o krivičnom postupku izmenjen toliko da su većina sve skraćeni postupci. Skraćeni pod 8 godina zatvorski kazne koje prete su skraćeni postupci. To je nekad 2/3 slučajeva. Često se završava oportunitetom, takozvanim. To je odlaganjem krivičnih sankcija. Hoću da kažem, nekad je to dobro, a nekad nije na uštrb utvrđivanja činjenica, prava i pravde, nekad je potrebno da postupak postoji. Međutim, ide se na to što lepo i dobro zvuči, da bude što brže, što jeftinije, što efikasnije, a nekad se tu ide na uštrb pravde, što ne sme nikako da bude. Ali to opet jedna tema više baš stručna za nas i sa pravosuđe. Gospodine Aleksandre, hvala vam što ste prvi put bili gost naše produkcije i drago mi je da ste došli i da kažete svoj profesionalni stav o pravosuđu i uopšte kako funkcioniše naš pravosudni sistem i nadam se da ćemo se još koji put vidjeti u našem studiju. Nadam se ja, hvala vama na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo da bude vaš gost. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija produkcije Medijske kuće Srbije Info Centar. Moje ime je Dempeta Zlatanović, s nama je bio advokat Aleksandar Veselinović. Za narod, za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji, u Prizorenu, tamo gde je srpski narod, tamo gde su ljudi dobre volje, naravno naši studenti, Bog vas sve blagoslovio i od zlog spasio. Pomože Bog, braći i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.